Jutros je zbog niskih temperatura i vlažnih kolovoza ponegde na putevima bilo poledice i leda. Na izlazu iz Starih Banovaca ka Staroj Pazovi jedno putničko vozilo je završilo u njivi na krovu. Zato upozorenja saobraćajne policije i Automoto Saveza Srbije treba shvatiti najozbiljnije. Preporučujemo maksimalan oprez u saobraćaju, posebno u toku ranih jutarnjih sati i noću. Najkritičnije su bankine gde se zadržava vlaga koja se na hladnoći ledi, a opasnosti vrebaju i u krivinama. Oprez se zbog poledice preporučuje i pešacima.